Zaradio milione, živi u Miami Beachu, boli ga kurac. I mladu ženu ima i porodicu i sve. Ne mora da ima mladu ženu, ima stariju veštiću. Mislim, situiran je dobro, baš ja sam ga sreo par puta kad sam živio tamo. Da, što se tiče toga, bili smo par puta na daleki putevi i to, radili smo, što kaže, pomažu ljudi i to. A ja isto sam radio neki humanitarni za dete, neki dečak, potreban bubreg bio. Ovaj Stefanović, ne znam kako se zove, neka elite televizija, mala mini televizija, baš su snimali ispred sunca, ima na YouTube, može da vide. Bilo je mnogo dece koje se skupilo, mnogo su ljudi dali pare. Ja sam vodio taj program, tu emisiju, i tako to može da vide na YouTube. Znači, što kaže Kristijan, mnogo smo ljudi pomogli. Što kaže, niko nije dobio ni šamar, ni psovku, ni vređanje, ko nije zaslužio. Kao ja, na primjer, u 51-2 godine, mi se znamo preko 20 godina, ja i Kristijan, i to. Znači, drugo, što bi ja nekog napadao tebe da te psujem, da te vređam, bez razloga, je li tako? Znači, ja mogu da te psujem, da te vređam, ako nisi zaslužio. Znači, ko je loš, ko je pokvaren, ko je prevario, ko, vidim, na primjer, jedan vezao kuće, malo kuće, za banderu. I kad je vezao to kuće, nije pustio lanac ili kanap, s čim ga vezao, ne znam, 2 metra 3. Već ga vezao i približio ga da ne može da pobegne. Pa je uzao ovu bejsbol palicu i bije kuće. Ono cvili, ne može da, ono. I šta treba da radiš takvom čoveku? Znači, parkiraš, izlaziš iz kola, uzmeš ti štangu, ono što skida onaj točak, i udri. Ili čupam koc jedan i usram, što kaže, i udri po grbači. Za take ljude. To što oni pričaju za Kristijana... Ne, onda ispadneš i nasilnik, znaš. Pa dobro, znam. Jer je poenta da mi nasilje ne smemo da lečimo nasiljem. Nisi ti zakon. A kako ćeš da izlečiš to? Pa da, kad uđe Kosta u učionicu i poče da ubija ljude, mi treba da nazovemo policiju. A ja tu da sam bio, verovatno bi izgubio život. Ali bi ga skupo izgubio. Ne bi bleno u pištolju. Morali su adekvatno, svaka čast čoveku koji je dao život svoj za tu decu, bilo kako, ali mislim da je pasivno dao život za tu decu. U školskim učionicama treba da su profesori, a u školskom dvorištu treba da je barem jedan policajac sa pištoljem za ne daj Bože. Ako to dete bude ugroženo, koji će odmah da izvadi pištolj, da mu spase život. Da svoj skupo prodaji njegov. Ja bi tako reagovao. Bacio bi tablu, nešto kad bi vidio da puca degenerik. Više ga ne gledaš kao dete, gledaš ga kao monstruma koji je došao da ubije. Znači, moraš da imaš kadar, da si kadar da uradiš to, a ne da te parališe strah od pucnja, od pištolja, od monstruma.